Ti znaš kod ovo, dobro se vas nisam. To je tiče. Kompost nisam čula. Dobro, to za tebe dođe tiče. Ako možeš da se izjasniš vezano za situaciju danas, za Erminu, pogotovo što se Gagi izlajao i izboje, po meni nekorektan jer napao te bez razloga i umešao i veru, tako da molim te ako možeš da se... Pa, mislim da ja sam čovjek koji izuzetno poznajem te stvari i odlično znam kad treba šta reći i kad treba šta podržati, kritikovati ili pričati ušto. Ja znam smišao Ermin, pošto Ermin očito nije poznavac nekih termina koji su jako uski, bliski, a mogu da, a u prevodu totalno različiti i znači dobro i loše ili obratno, loše ili dobro. Ja znam htio dobrašnjim Ermini da na zapadu socijalne službe koje se bave porodičnim slučajima, djecom, odraslim brakovima i tako dalje, kada ova, sam samo molite, kada osjete da u jednom braku djeca imaju problem s roditeljima ili roditeljima ili su djeca, može onda prijaviti te slučaje kojim daje da se gledaju